Dobrodošli ljudi u novi vlog. Znači, ovo je prvi vlog na mom kanalu. Započinjemo ga tako što jezda sam prišao, trebao sam ga započeti uvjetro čim sam ustao, ali nisam ovaj mozim nekih obaveza, tako da onaj ovaj vlog započinjemo sad. Sad još malo idemo sa ovim još jednim mojim kolegom, danasom idemo onaj na Šigišu i poslije toga idemo na ovom, tako da će da ćemo sve snimiti onaj, sve scene sauni i tako da vidim se. Znači, baj se spreman, ali vidite sad ovo. To ko su zadnje gume izližile, to, bože, sad čuje, gleda guma. To ko sam izlizao, onaj, zbog driftanja, ali jebi. Ljudi, da vas objavljestim, da, neću moći snimat sa ovim telefonom koji se sad snimam. Znači, morat ću prijeći na ovaj telefon, jer ovaj, ova kamera baš na mom telefonu nije baš nešto, no previše mu ugriže facu. Pa ću probat da vidim sa ovim, će biti šta bolje. Smo onaj, na stadion Tale, znači, mi smo trebali ići na unu, ali mi smo išli pošto je onaj. Mi smo došli, ja sam skočio i neka žena rekla, hajma još odatle i gotovo. To je to. Ja se skuha, ne znam šta ću, a ovaj vam kretir nešto radi. Dan se! Hoćemo ići na unu. E vidite, čim on kaže da ne ići na unu, znači to je tako. Čovjek je znači crku. Mi ćemo sad malo odmoriti u mem vladi, onda idemo. Možda budem još onaj na onu, neki drugo, ali ja ću vam sve snimiti, vidimo se. Ništa dune, tako da onaj, sad ćemo malo odmoriti, kupio se burek i malo ćemo odmoriti, onda idem kući i ovaj se vlog završava. Nema, tako da ja moram ići kući. Onaj, pravdam, dok stane kiša, tako da onaj, ovaj se vlog završava jer nisam mogao snimati kraj zbog nevremena i onda ne mogu van snimati neke scene, bit ću vam sve objašnjeno na kraj videa.